Danas vas vodimo u svet prelepih detalja, unikatnih kreacija i veštih ruku koje spajaju tradiciju i maštu. Razgovaramo sa Vesnom Erić iz Mačvanskog Metkovića i predstavljamo vam njene rukotvorine koje čuvaju prošlost, ali i pričaju priče za budućnost. Vesna, hvala vam što govorite za našu emisiju. Počnimo od toga kako ste u stvari vi počeli da se bavite ručnim radom i kada je to krenulo kod vas? Pa mogu da kažem, dobro mi došli prvo. I pa počela sam kad je baka moja me prvo naučila da radim onu kao uzica, kako se to prezvalo, lančić. To sam imala 5,5 godina. I ona me to nauči da radim i kaže, ona u bašti sedi na klupici i kaže mi, idi sad polako tamo kući do mame i to heklaj, tako da uradi, ja uradim i trčim njoj da kažem, da se, kaže, donesi mi ovamo da vidim šta si tu radila. Ja zamislite, možda 50 metara sam uradila toga polako. I odem njoj, ona sve ispara. Kaže, sad počni ponovo. I ja da plačem, ne, moraš da naučiš, kažeš kolika je ova široka, ova uzana, mora bude sve i ja se vratim. I tako sam to, ta ljubav mi je od detinjstva, ranog detinjstva. A pogotovo i tata moj je imao taj talenat koji je verovatno još to doprinelo više. Šta vi to sve stvarate i šta vas je inspirisalo da napravite toliko različitih predmeta? Evo, vidim. Pa da, ja sam to počela prvo kao osnovac, još kad sam u osnovnoj školi bila, ja sam sebi radila, na primjer, vidjet ćete u haljinu u Narodnom vezu, nju sam radila u osnovnoj školi i igrala sam folklor. Volim umetnost, volim uopšte kreativnost neku, nešto, bilo šta u pitanju toga. To me neoduševljavalo, svaki lepi radovi, divila sam se svima koji slikaju lepo, koji... I onda sam oponašala i gledala i sve, svaki lep rad, volila sam da to i ja uradim tako isto. I tako da sam baš jednostavno krenula to i tako sam to zavolela. Ja ne mogu uveče da legnem ako ne provučem bilo koju iglicu, heklicu ili da naslikam nešto. Tako sam, željna sam svega. Ne mogu da se opustim samo sa jednom vrstom, nego jednostavno volela bi odjednom sve da vrste umetnosti budu u mojim rukama. Šta vi to sve radite? Evo vidim. Pa evo, heklam, štrikam, radim, počela sam da radim i ove minđušice, počela sam narukvice, ogrlice, sve što me inspirisalo na internetu, znate, to mi je baš bilo onako, ali mnogo sam manje radila dok sam gajila decu, za njih sam štrikala puno, radila svima, familiji, svima to. Međutim, kad sam ošla sad u penziju, ja sad nemam šta drugo, deca su moja porasla i njihova, hvala Bogu, pomažu mi uvek kad god treba, unučićima i to. Ali imam sad dovoljno vremena za sebe i onda uveče neću piti lekove da bi spavala. Znači ja uveče to do 4 ujutru nekad dočekam i zoru osvane. I onda meni dovoljno 2 sata da spavam. 2 sata, 3, meni je sasvim dovoljno da ustanem opet raspoložena, opet završavam dnevne poslove šta ima, ali uz kafu moram opet malo da štrikim nešto da imam u ruci. To mi je bolest, što kažu. Obožavam, stvarno volim, mnogo volim da radim i tako, sve što mi je prikladno tog momenta, na to se i obazirem. Evo sad trenutno baš i ovo radim, reljefne ove slike i tako. Možemo da kažemo koje su omiljene tehnike i neki motivi? Verujte da nemamo omiljeno. Ja volim, sve mi je omiljeno. Nemam da kažem nešto, jer volim svaku ovu vrstu što sam radila. Ja uživam u svakom svom radu. Bilo šta da radim, to je sa ljubavlju, to je neizmerljiva ljubav, koliko volim bilo šta kad krenem da radim. A prepoznaju ljudi to? Traže li vam da im nešto? Pa, znaš šta, svi mi se samo dive, jednostavno. Nisam sposobna da to prodajem, da ja to izlažem na internetu i sve, ali svi ljudi se dive tom mom uspehu što ja to lepo uradim, ali ne znaju da ja to želim i da prodam. Ja imam te pune torbe toga svega urađenog, ali eto tako. Pomenuli ste internet. Da kažemo, gde mogu ljudi da vide? Da, mogu na internet, imam stranicu Bakine maštarije. Bakine maštarije, Vesna Erić, i tu mogu da me nađu. Tu imam oko 600 svojih eksponata koje sam uradila. Šta god izaberu od toga, ili radim po željama. Imam mnogima, sam i u Banja Luku sam slala, radila sam ove, kako se zove,
baldahine, to mi je baš bilo jako, jako mi ispunjavalo srećom kad me neko pozove, zamislite, iz Bosne, da njima tamo oduševe se i tako. I ja sam onda to išla, odem do Bjeljine i imam tamo kurira jednog za brzu poštu i on, dečko, kaže, tetka Vesna, šta god vam treba, on onda dalje šalje po Republici tamo Srpskoj i to. Tako da sam mnogo svojih tamo radova i mnogo bih volela da odem u Banja Luku. Puno imam tamo mojih radova, imam baš puno. Dakle, prepoznaje se vaš rad i širom granicom. Jeste, i dan danas ti ljudi su sa mnom i stalno mi lajkuju i tako. Da kažete, koliko je važno čuvati tradiciju ručnog rada u današnje vreme, kad je sve dostupno na neki industrijski način? Jeste, jeste. Pa jeste, to mnogo znači. Ja mnogo cenim ručne radove, bilo kakve vrste, samo neke ručno urađeno. Je lijepo, mašinski je mašinski, ali kad ti vidiš nešto lepo isheklano i to, divim se stvarno svim radovima tim. Mm-hmm. Ima li žena u selu i generalno u Mačvi da zna? Ne, ja sam baš, sad kad je trenutno bila ova mašina, ova naša metkovačka vesela mašina, učestvovala sam tamo, sam doživjela razočarenje, nisu me uvrstili uopšte u izlagača. Nisam ja tražila nikakav sertifikat, nisam bila da meni treba ne znam šta. Ali sam bila jednostavno da budem ravna sa svim onim izlagačima. Nisu me uopšte prozvali, ništa, ja sam pokupila se, bila sam baš besna, koje što ja redko kad uvijek, nikad to nisam ispoljavala, ali tog momenta baš sam bila ogorčena i bilo mi baš krivo. Pokupila sam onako besta stvari i otišla kući i rekla nikad više u selu. A tog momenta družila sam se sa ženama, ovim našim iz Crne Bare. Družila sam se i baš s njima razgovarala kako se oni organizovali. Ja sam toliko imala ideja za moj Metković. Ja sam učestvovala, Voja i ja, moj muž. Učestvovali smo puno i u dranskim sekcijama. Mi smo dizali kulturno ovo mesto. Jednostavno voleli smo sa decom da se družimo i u folkloru. I sama sam bila učesnik u Belo. Evo imaju moje slike tamo u Domu kulture, još uvijek pevačka grupa i to, gde sam bila kakvi jako aktivna i to. E, posle su moja deca igrala u folkloru, svi troje su igrali i dan danas, i unuke mi igraju, Vladine igraju i one u folkloru i to. Ali, to mi je baš tad bilo, baš bilo mi onako strašno, me to ponizilo me jednostavno. I ove mi žene obećale sve kako ću da, eto, da se udružim sa njima i da htjela sam ovdje u Metkoviću, što bi se ja sa vama, ajde da organizujem ja ovdje, jer ima tih ženica puno mojih tako vršnjakinja i to koje bi. I našla sam nekoliko njih koje bi, jedna bi plela čarape, jedna bi vezala na čarapama, ja bi sve sa njima i ja bi učestvovala normalno i to. Međutim, kad su me tako osujetili na toj predstavi tu, da jednostavno, pa za koga ja da se borim? Pa sam imala u šansu i to, i dogovorila se da krenemo sa dramskom sekcijom. I tu sam imala veliku želju da napravimo neke skečeve, da napravimo nešto, ne mora to biti cela predstava. Već smo mi stariji ljudi i ne možemo više tako ni da pamtimo, verujte. I to je problem. Ali imamo entuzijazma u nama još uvijek, ja se ne osjećam koliko imam godina, jednostavno živim život, jednostavno ne mislim uopšte kojim je rođendan, jednostavno volim i sa mladima da se družim i sa starima i sa, naviklo me to i na poslu, ja sam imala takav svoj profil posla gdje sam imala od bebe do 90-100 godina i to da sam stvarno uživala sam i volela sam i to. Međutim, kad smo čuli ovdje u našu Metkoviću, polomili su, neki divljaci su došli, polomili su tamo ograde neke i nešto, ja sam rekla, pa sutra će i nama doći da nam lupaju u Domu kulture. Htjela sam da idem tamo da čistim, da spremimo prostoriju, da onaj Dom kulture koji nikad ne radi, to je zatvoreno, zapušteno i sve, da oživimo malo, ima dece tu, da se to malo, i šah klub, da napravimo bilo šta je interesantno, onda ono, znaš, da se igraju malo stoni tenis i tako, a mi ovamo žene da šeklamo, štrikamo i to. Međutim, razočarala sam se današnje ovo. Ja uvijek im stojim na raspolaganju ako organizuju šta. Vi ćete se pridružiti. Ja ću se pridružiti, ali neću biti... Vi ste puni inicijative. Da, jesam. Uvijek volite nešto novo da isprobavate. Dakle, vaši materijali su od
konca do stakla, drveta. Nema sve vrste profila. Sve volim da probam i da baš sad očekujem epoksi smolu neku da dobijam, pa radit ću nešto, baš te slike radim sa tim. Mnogo mi se to sviđa i minđuše i sve, ovo vidjet ćete posle ovdje sve što sam izlagala. Ali ima nešto što je najteže možda, što je najpipljivije, što vam duže vremena ne uraditi? Ja imam toliko strpljenja, ja imam toliko, pa svi se čude. Ja, vidjet ćete što sam radila jedan brošić, igla bod, u brošu sam heklala pa sam ga stavljala, mislim, sa strava, ja imam strpljenja, nikakvi nemam problema s tim. Ja mogu najpipljivije da radim i da to uživam u tome. Ima li mladih generacije koje su zainteresovane da uče od vas? Prenosite svoje znanje? Pa pokušala sam prvo, unuke sam svoje čuvala ovdje, sve sam išla po njih u Belotiću, Vladine ove. I sad od njih tri učila sam ih da heklaju, da štrikaju. I stvarno prihvatile su sve tri bile, međutim ova srednja je totalno me kopirala. Evo ja joj dajem desetku. Ona je kompletno moja ruka, eto, Anđelija. Ona je moja glavna. I već je počela da hekla i nosi u školu i navodno kao malo tamo drugaricama poklanja i to. Radi baš lepo, lepo. Zna i da štrika, zna da hekla. Štrikanje zna i da počne i da završi. I štrika deo leđa ili šta ja znam i sve ona zna. Baš radi mnogo lepo i čisto, lepo, nema nigde greške. Bez greške, eto, možete zamisliti. Na nju sam ovako najponosnija po tom ručnom radu. A ove ostale su se opredelili nekako za druge vidove sporta i tako to. Imaju svi, svi su mi uspešni, svi su nadareni, unučići, slikarstvo im je broj jedan. Eto, svi imaju talenta u tome. Neku umetničku crtu su nasledili od vas i tu neku zanatski neki umeće i od vašeg oca. Šta je on beše radio? Tata je moj radio intarziju od punog drveta, ne na furniru, nego od punog drveta. On je pravio od jedne vrste boje drveta, pa je pravio rupu u drugom, na primjer, u ramu, napravi iskopa tu rupicu, pa tu istu takvu napravi taj delić slike, šta ja znam, i onda to ukopava, tutkali i posle izglača, i to je u Duborezu, na primjer, intarzija. Da. I to je isto strpljenje, to je ja sam odrasla pored njega dok je to radio i to je, ne znam, daš. I pokušao je Vlada moj, može on to isto da uradi tako kompletno, sam što nemam vremena, ali meni je uradio mama isto to da mi dokaže da može da radi isto to kao deka što je radio. Uvečer nekad imam želju da slikam, ja onda uzmem boje i tako uradim nekoliko, uradim za jedno veče slika, eto to je za mene početi pet uveče, do jutra ja to dok ne završim, dok ne ispunim svoju želju srčanu da radim. Pa onda radim te minđušice, znate, radim ovo sa epoksi smolom, ubacujem, sušim suvocvate, sušim razno vrste cveća i onda ubacujem u kalup i to. Znaš, tu imam puno toga, to sam baš dosta. Onda imam ove, evo, brošiće što sam radila, isto, to sam ih heklala i ovaj vezla. Vidite, ovo veženo, to je, navezla sam, pa nisam još zalepila, medaljoni, to su medaljoni, da, pa dekupaž u medaljonu, pa sam svašta, tu imam, onda heklanih minđuša, to ja imam puno, imam ovih sa epoksi smolom, to mi je sad nekako najviše me ovako privlači. Onda radim ogrlice, razni ogrlica imam tako tih. Ovo ne biste poverovali, od Coca-Cola, od metalnih onih, pa izbušim, pa obehlam. To radi minđuše. Samo treba imati... Pa da, ide, i to sam isto, pa sam slikala, pa sam naš i tako to radila na tome. I ove isto, a to sam baš... Tako, imam tih vrsta. Narukvice. Ovo vez isto može se u rami za neke male one ramiće. Goblenski. Pomenuli ste haljinu. Da, ovu haljinu sam...
Ovako, ovu haljinu sam radila u osnovnoj školi i u nju sam oblačila, baš išla sam u hotel Naš Cer. Toliko sam je volela, baš kad se uveče u subotom obučem, baš bude mi lepa. Neobična, pošto tad niko to nije, znaš, volela sam uvijek da se obučem nešto. Tetku sam imala u Leskovcu koja me oblačila sve po modi, a ja sam onda, ona mi je to sašila, a ja sam vezla. To sam sve ja uradila. To sam baš dosta. A je li ima ljudi koji sad to poručuju? Pomenuli ste mi da ste imali naručbi. Da, imala sam skoro sad našoj umetnici Svetlani Vračarić, njoj sam uradila jednu isto mnogo lepu haljinu i prvo sam čerke moje uradila njoj takvu za krštenje i čerke njenu, unuki mojoj, i njima sam isto navezla takve iste te haljine i ona je videla je na internetu i ovo, molim te, hoćeš mi uraditi. Sad kad sam izlagala baš tamo i ovu haljinu, i ona, molim ti, tu Bojana mi donela da izložim je tamo. Tako da je urađena i dala sam je. Sad imam još neki pojas, mi je naručila da je uradim. Radim za folklor, radim pojase razne te. Mogu li kod vas da poruče? Može, sve mogu da poruče. Sve što vide na onom mom tamo serijalu, slobodno, kao god šta. Čak sam i za sveštenike. Dobila sam ideju da im radim. Heklala sam kapu, heklala, pa sam posle vezla. To sam, puno njih iz Novog Sada, iz manastira, jednog su mi naručivali, baš sam se oduševila i poklanjala sam i baš njima sam radila. I našem svešteniku sam radila isto također. Poklanjala im svima. To da. I za decu ima tih vazan kapica, sve, ili ko šta voli, ako neko vidi nešto pa mu se svidi nešto, mnoge sam radila po narudžbini, kome se nešto svidi pa mi pošalje samo sliku i nema problema, dobija, znači, samo isto to nisam... dobija, da, pa puževe i to sam, htjela da oslikam i njih. Bilo mi žao tamo na travi da leže, pa sam ih htjela da ih sredim, malo da ih ulepšam. Oni su napustili. Ovo su sličice, kažem vam. Ovo sam pokušala da uradim i ovo isto. To je jako interesantno. Da, to sam. Nakon da sam, to sam imam na internetu. Sve ovo ima isto, imate sve ove. Ali ovo je neka posebna tehnika? Pa, sa akrilnim bojama to je rađeno, da. Sve. To je moje tehnike. Isprobavam sve živo. Po mojim željama. Evo, ovo sam radila. Ja, bož, mogu da otvorim. Ne mogu. Evo ja. Evo ovako. E, ovo su mi brošići, na primjer. Da. E, sad ću da radim, imam ideju da radim neke tokice, kape. I onda se stavljaju te. Ili neko ko voli pa može da stavi brošić, bilo što. Ima tu raznih. Ima i deci sam to poklanjala i ovo, na primjer, obuci me kad je vruć čaj ili nešto, pa da bude ovaj... I praktično stvar. Praktično, da, to je. Divno. Nego, onda razne ovako cigerčiće i tako to, torbe. E, ovo prvo ću vam ovo pokazati. Ovo sam radila za sto. Aha. Podmetači. Podmetači, da. Na tanjira i to. Ima tu više vrsta. Da, ima i za stolice. Ovo ima, mislim, za decu i portikla. I portikla. Da. Vesno, vi ste puni ideja. Pa nema šta, kažem ti, na svim... Pa onda imamo ove... Torbice, vidiš ovo, na primjer, za... Kao novčaničići nešto. I čarape sam sebi navezla. I moje, to sam ja, ove sam uštrikala, a ovo sam vezla. E, sad sam počela sam da radim, sad me interesuje, više mi ovako ovo etno. Te, to sama šijem, ja sve sama i šijem i postave stavljam, sve to. Tu ima i postava. Vraćeno sve, da. Sama šijem, sama heklam, vezem. To. Ova me isto. Ova me zaintrigirala, bilo je teško gledati je na internetu, ali sam skinula celu šaru, tako da sam uspela identičnu šaru da prenesem. Da prenesem. To.
Da, ima tu vam sad tih torbica, znate, ovako. Eti to. Sa tim. Za mladost. Cegerčići, tako. Ovo baš sa papirnom rafijom sam radila. Moja deca su nasledila također talenat slikanja. Ovo je Miloš, njegovo prvo slikanje iz srednje škole još kad je bio. To su sve njegove slike, njegove. E, ovo je sad mog tate rad. Mog tate, Mrtva priroda, što je radio u toj Intarziji. I njegov Ram, isto kad je radio Milošu za rođendan. Ovo je moja slika, to sam Bojani za rođendan konja, pošto ona voli, ljubitelj je veliki konja. Njene trenutno nemam, ovdje ima ona je mnogo dobar portretista. Ona je skidala portrete, to je bilo original. Znate, kad nema, svakoga je mogla naslika. Ali trenutno se bavi sa laserskim sečenjem, ona laserski pravi te šeme, to i onda taj ko kupi projekat, taj koliko hoće za stepenište, za oluke, za razne te, ona to prodaje, tako, tim se bavi. Ovo tate mog Ram, Miloševa slika, jedna zima, ovo su moje, ove lepe njegove sličice i to. Došla sam na ideju za slavu, pošto sam imala neke dve činice i kupila sam i ovaj svećnjak i onda sam ga da ukrasim po mojoj želji i ovu isto kadionicu, to sam radila. Pa sam onda za slavu, svoju slavu, radila sam Svetog Dimitrija, pošto mi slavimo, za flaše radila sam dekupaže, to sam tad baš uradila i ova isto. I imam puno tih urađenih, puno dekupaža na teglama. Oslikavala sam čaše. I to je isto tehnika koja se to se peče, pa ne može, može i u mašini da se pere. I te flaše ukrasne. I slike, naravno. To me mnogo zanima sad ovo reljefno slikarstvo. Njega obožavam. Evo imam ovdje spremljenih već 6-7 panela. Jedva čekam da započnem da radim to. Tako da, čarobni moj cvet. I ovo su sve. Šta ste rekli? Ovo nisam završila. Da, ovo sam kupovala one osveživače, kineske osveživače, da kupovala kod njih iduće na ideju da napravim cvet. Onda sam od pistaća sam pravila tu korpu, pa sa biserima sam, pa sam onda lakirala, farbala i tako. A ovo su mi od piva ovi zatvrači. I njih sam iskoristila da napravim sliku. Imam je još. Samo pakujem. Ja više deca pošize, nemaju više gdje da drže. Niti ja imam više gdje da odlažem. Evo imam ukrasnih tih flaša što sam radila, dekupaž. Radila sam ove svetleće za mnogo lepe, za svećice. Tu se upali svećica, romantika. Ali stvarno sam puno uradila za slave. Vidite, ova baš je lepa. Prelepe su, stvarno. Ja to obožavam i stalno imam neku ideju novu. I sve su različite, tu nema ni jedna ista, to su mi sve unikati. Ovo sam se isto također, puno me to zaintrigiralo, rad, pirografski rad. To sam kupila specijalnu tu pirograf i pokušala sam na šper ploči da prenesem, na primjer da oslikam neku vrstu, bilo koju ikonu. Ali sad sam trenutno naručila drvo na kojem ću se eksponenti ti lepše vidjeti. Ovo moram da uramim i to. A dobijam dasku na kojoj je uramljeno sve, samo da oslikam. Mnogo će biti lepo. To ćete vidjeti u sljedećim mojim radovima koje ću vam prikazati. Ovo sam radila, slikala sam Svetu Petku, moju zaštitnicu. A mogu da kažem da mi unučići su daroviti i
jedna unuka će uskoro krenuti u umetničku školu, ona je već i talenat i za slikanje, baš Natalija, ona je baš super, isto kao i Nina, njih dve za sada su se ovako javno eksponirale, imala je izložbu svoju, Nina, ova Nata, Natalija imala izložbu u Šapcu, učestvovala je i tako. Baš smo, ovako, i unučići su mi isto, svi umetničke duše. Ovo sam počela, dobila sam ideju sama da slikam heklanjem. Pa sam uradila jednu sliku, mada još mi imam ideja puno da radim toga, ali tam je baš ovako bilo nešto novo što niko nije radio. Tako imam ideja puno još, ja ne znam da li ću uspeti sve. Preko 3000 imam nekih neostvarenih još ideja. Eto, tako da. Dobro ste vi to sve zbrojali. Pretpostavljam da ne možete da zbrojite sve predmete koje ste napravili. A šta bismo mogli da poručimo mladima i onima koji bi da se bave ovima? Šta je najviše potrebno? Strpljenje i šta još? Volja. Volja. Volja, ljubav. Da utkate sve ono, da nemate bes, da nemate razočarenje, da jednostavno samo gledate napred, da se usavršavate i da budete svoji na svome. Eto, to je to. I puno nade morate imati, morate se nadati da ćete biti, da to volite da radite. Jednostavno, ljubav je potrebna, strpljenja,